Ti je oduševljeni. Bar ja ću nam reći kako nas vreme očekuje. Da. Marko. Ako ništa nas mena se na ovaj ili onaj način. Imaš istu frizuru za razliku od Dobro, evo ne, ja sam promenila, vidi se, totalno. I boja mi je druga i sve mi. Dobro, vidim da se plavuša jutros. Da. Da, dobro. Evo prognoze za danas. Biće malo svežije u odnosu na prethodni period, ali i dalje ostajemo pod uticajem prijatno toplog vazduha, tako da će se najviša dnevna temperatura kretati od 23 do 27 stepeni u krajnje južnim predelima zemlje. Nešto je svežije jutro u odnosu na prethodne dane, ali ćemo tokom dana kratko imati sunčane periode. U prestonici najviša dnevna temperatura danas do 24. podeljka. Očekuje se dnevni razvoj oblačnosti koji bi krajem dana mestimično mogao da uslovi kišu ili kratkotrajne lokalne pljuskove, ali će tokom većeg dela dana biti oblačno i uglavnom suvo vreme. Evo prognoze i za predstojeći vikend. Najviša dnevna temperatura će od sutra ponovo biti u porastu, vrednosti će se kretati oko i iznad 30 stepeni. Najviša dnevna temperatura u svim nižim krajevima zemlje sutra će biti viša u odnosu na danas, vrednosti ne bi trebalo da prelaze 30. podeljak. Vedro, sunčano i još toplije vreme očekuje se i na samom početku naredne sedmice. Ovo lepo vreme trebalo bi da prije svima i evo kolega, posebno za tebe, danas je povoljna bio prognoza, hronični bolesnici i meteoropate neće imati zdravstvenih tegoba, upravo zato što je malo svežije, pa je samim tim i prijatnije, temperatura je približnija onoj koja i treba da bude u ovom periodu godine. Dakle, danas će lakše disati svi oni kojima smetaju visoke temperature. Moje kolege ne moraju da brinu. Da, tvoji ortaci će biti spokojni. Dobro, idemo.